Stočiću, postavi se. U davna vremena živeo neki krojač koji je imao 3 sina i 1 kozu. Koza ih je sve mlekom hranila, pa su je zato svakodnevno dobro napasali. Jednom je tako najstariji sin odveo kozu na livadu sa najsočnijom travom, pa kad je uveče bilo vreme za povratak kući, on upita: "Kozo, jesi li sita?" Koza odgovori: "Stomak tako sito diše da ni travku neću više. Me." "Onda hajde kući," reče mladić, dohvati povodac i odvede je u staju. "Sine," dočeka ga tamo stari krojač, "da li je naša koza dobro nahranjena?" "Ni travku neće više," odgovori sin. Ali otac je hteo da se sam u to uveri, pa pomilova drago živinče i upita: "Kozo, jesi li sita?" A koza odgovori: "A od čega da sam sita? Od zore sam skakutala i za pašom svud lutala, ni travčicu progutala. Me." "Šta to čujem?" vignu krojač, otrča do sina i zagrme: "Lažove jedan, rekao si da je koza sita, a ona gladna, pregladna." Pa izudara sina i otera ga od kuće. Sljedećeg dana bio je red na drugom sinu. On je pronašao jedno mesto gdje je bilo puno sočnog lisnatog bršljana, pa tu ostavi kozu da brsti. Kad je uveče upitao da li je sita, ona odgovori: "Stomak tako sito diše da ni travku neću više. Me." "Hajmo kući onda," reče mladić. Na kapiji ih susrete stari krojač. "Je li sad koza dobro nahranjena?" upita. "Ni listak neće više," odgovori sin. Krojač opet nije hteo da se osloni na to, nego sam upita kozu, a ona odgovori: "A od čega da sam sita? Od zore sam skakutala i za pašom svud lutala, ni list nisam progutala. Me." "Zločinitelj," razvika se krojač. "Jadno živinče koje nas hrani ostavlja da gladuje." Pa izudara mladića i otera ga. Sad je i 3. sin odveo kozu na pašu i ostavio je kraj žbunja sa divnim sočnim grančicama. Kad je uveče upitao da li je sita, koza odmeketa: "Stomak tako sito diše da ni grančicu neću više. Me." "Baš lepo," reče mladić i odvede kozu kući, a kad ga otac upita da li je živinče dobro nahranjeno, odgovori da jeste. I opet krojač nije poverovao svom sinu, nego je otišao u staju i obratio se kozi. Pakosna životinja odgovori: "A od čega da sam sita? Od zore sam skakutala i za pašom svud lutala, ni grančicu nisam progutala. Me." "Vidi ti, lažljivka, nepažljivi i nesavesni jedan kao i drugi," dreknu krojač. I van sebe od besa odjuri i izdeveta jadnog mladića, tako da ovaj pobeže od kuće. Sad je stari krojač ostao sam sa svojim omiljenim živinčetom, pa sljedećeg jutra ode lično u staju, pogladi kozu i odvede je do valovitog proplanka i zelene živice koju sve koze rado brste. Kad je uveče došao po nju i upitao da li je sita, koza zameketa: "Stomak tako sito diše da ni listić neću više. Me." "Eto vidiš," reče krojač, "kako to izgleda kad te ja napasam." Ali kad je odveo kozu u staju i pošao kući, osvrnuo se i upita još jednom: "No, najzad si sita, kozice?" Koza, međutim, i ovoga puta meknu: "A od čega da sam sita? Od zore sam skakutala i za pašom svud lutala, listić nisam progutala. Me." Kad krojač to ču, trže se i uvide da je bez razloga oterao svoje sinove. "Čekni malo, nezahvalni stvore," dreknu sad on na kozu. "Tebe ću ja oterati od kuće da se nikad više ne vratiš." I tako je krojač ostao usamljen i veoma žalostan. Po ceo dan je sedeo u kući, priželjkujući da sinovi budu pored njega,
ali nije znao ni gde se nalaze. A evo šta je s njima bilo. Najstariji je otišao kod jednog stolara da uči zanat. Radio je marljivo i s voljom, pa kad je vreme njegovog školovanja proteklo, zaželeo je da malo proputuje po svetu. Majstor mu tada pokloni jedan drveni stočić koji se spolja ni po čemu nije razlikovao od ostalih, ali je imao jednu za stočiće sasvim neuobičajenu odliku. Trebalo je samo reći: "Stočiću, postavi se", pa bi na njemu iskrsnuo čist stolnjak, na stolnjaku tanjir s priborom, a pred njim činije pune najprobranijih jela i velika čaša iskričavog vina, da i sitom čoveku srce zaigra. Takav je to bio stočić. Srećan i zadovoljan, mladić je krenuo u svet, prolutao tu i tamo, pa posle nekog vremena odlučio da se vrati rodnoj kući. Kad je već bio nedaleko, svratio jednu krčmu punu dobro raspoloženih gostiju. Oni mu poželeše dobrodošlicu i pozvaše da jede s njima. "A ne", odgovori mladi stolar, "bolje da svi vi budete moji gosti." Misleći da se on šali, ljudi se nasmejaše, ali kad mladić reče stočiću da se postavi, svi zanemeše, a potom složno navališe na stočićeve đakonije. I čim bi ispraznili jednu činiju, pojavljivala se druga, puna jela, pa tako cele večeri. Krčmar je stajao u uglu, posmatrao šta se događa i unapred se sladio pomišlju da svoju krčmu snabde takvim jednim kuvarom. I od pomisli do dela nije mu trebalo suviše. Kad su svi otišli na počinak, on donese nekakav stari stočić, vrlo sličan onom čarobnom, pa ih krišom zameni. Mladi stolar nije ni slutio šta se dogodilo, pa je ujutru otišao iz krčme i ubrzo stigao kući. Otac ga radosno primi i upita: "Šta si naučio u svetu, sine?" "Postao sam stolar, oče." To je dobar zanat, zadovoljan sam tobom. A šta si doneo s puta?" "Evo, ovaj stočić", odgovori sin. "Tja, nije baš nešto naročito", reče krojač. "Sad ćeš ti videti, dragi oče." Nasmeja se sin, pa ispriča od kakve je čudotvorne japije taj stočić i zamoli oca da pozove sve rođake i prijatelje da se dobro najedu i napiju na čarobnom stočiću. Otac se obradova i pozva društvo, a kad se svi sakupiše, sin pobedonosno izgovori: "Stočiću, postavi se!" Ali ništa se ne dogodi i jadni momak tek tada zapazi da je stočić zamenjen. Rođaci mu se narugaše i izgrdiše ga što laže, a on ostade posramljen i posle dan, dva ode da radi kod suseda stolara. Drugi sin beše dospeo do jednog mlinara i kod njega valjano izučio zanat, a kad je završio, majstor mu reče: "Pošto si bio dobar, poklanjam ti ovog magarca, koji se ne preže u kola niti nosi vreće." "A čemu on da koristi?" upita mladi mlinar. "Proizvodi zlatnike, momče", odgovori majstor. "Kad mu rekneš brikle brit, on izbacuje zlatnike." "To je odlično", uzviknu krojačev sin, pa zahvali majstoru i krete u svet. Pošto je jedno vreme lutao i tamo i ovamo, najzad odluči da se vrati kući. "Kad dođem s ovim zlatnim magarcem", razmišljao je, "otac će se odljutiti. Sve će opet biti lepo kao pre one bezobrazne i lažljive koze." Međutim, dogodilo se da je i on svratio u onu krčmu gde je bio prevaren njegov stariji brat. Kad je krčmar po običaju hteo da preuzme magarčev ular i odvede živinče u štalu, mladi mlinar reče: Neka, ja svog sivonja uvek sam vodim u štalu." Krčmaru je to bilo sumnjivo, pa pomisli da ako neko sam vodi magarca u krčmarsku štalu, onda je sigurno bedan siromašak. Zato zatraži da mu se plati unapred, ali kad mladi mlinar izvadi 2 žežena zlatnika, ovaj izbeči oči i rastrča se da takvog gosta posluži najboljim što ima. A kad je trebalo platiti račun, krčmar zaračuna dvostruko. Takav je to bio bezobraznik. Mladi mlinar zavuče ruku u džep, ali mu već beše ponestalo zlatnika.
Zatim reče: pričekaj trenutak, sad ću ja doneti još zlatnika. Krčmaru je tek sad mladićevo ponašanje bilo sumnjivo, pa je pošao za njim i kriomice virio kroz štalsko prozorče. Tako je video o čemu se radi i odakle potiču zlatnici. O, kako bi mi dobro došla ta kovnica dukata, mislio je krčmar. I dok dlanom od dlan, smislio je šta će. Kad je mladi mlinar zaspao, krčmar krišom odvede zlatnog magarca i na isto mesto zaveza po izgledu sličnog. Mladić ujutru nastavi put ništa ne sluteći, a u podne stiže ocu koji mu se obradovao od sveg srca i upita šta je postao. Mlinar, dragi oče, odgovori sin. To je koristan zanat, reče otac. A šta si doneo sa putovanja? Magarca. Namrgodi se stari krojač. Ovde ima dosta magaraca. Bilo bi mi milije da si doveo dobru mlečnu kozu. Ovaj nije kao drugi, pohvali se sin. Pozovi večeras rođake i prijatelje, začas će ih moj sivonja obogatiti. Uveče kad su se svi okupili i s nestrpljenjem očekivali šta će se dogoditi, mladi mlinar dovede magarca i uzviknu: brikle brit! Ali nikakvi zlatnici se ne pojaviše. 3 put je vikao brikle brit, vukao magarca iza rep i za uši, ali uzalud. Pokazalo se eto da ta životinja baš ništa ne zna o plemenitoj veštini pravljenja zlatnika. I opet puče bruka. Izgrdiše krojačevog sina i ljutiti se raziđoše, a ovaj sutradan ode na rad kod suseda mlinara. Treći brat beše otišao na školovanje kod jednog veštog tokara, pa pošto je to umetnički zanat, morao je poduže da uči. U međuvremenu su mu se i braća javila pismima i obavestila ga o svemu što se dogodilo, a naročito kako su prošli s onom krčmarskom lopužom. Kad je najzad krojačev sin postao dobar tokar, majstor ga pohvali za marljiv rad i pruži mu nekakvu vreću govoreći: momče, u ovoj vreći se nalazi jedna batina, naizgled ista kao ostale, ali u stvari čarobna. Ako ti zatreba, budeš li u nevolji, samo vikni: batino iz vreće, pa će ona iskočiti i zaigrati po leđima tvojih neprijatelja tako prilježno da se punih 8 dana neće moći ni maknuti. A kad izgovoriš batino u vreću, ta vrednica će prestati da radi. Momak toplo zahvali tokaru i pođe kući, pa jedne večeri stiže do krčme u kojoj su mu braća onako zlo prošla. Tu sede za sto i tobož slučajno počne da priča svim prisutnim šta je sve čudnovato video putujući svetom. Zna se, govorio je, da postoji stočić Želja, pa i zlatan magarac, ali sve to nije ništa prema mojoj vreći. Krčmar načulji uši. Šta li može biti bolje od stočića i magarca? Moram se dočepati te vreće. Kad se kasno uveče mladi tokar ispružio na klupi, krčmar je vrebao i vrebao, pa se najzad prikrao da čarobnu vreću zameni običnom. Ali tada mladić skoči i uzviknu: batino iz vreće! Istog trenutka batina iskoči i poče da lema krčmara. Lelekao je nesrećnik i vikao, molio za milost, ali što je više vikao, to je batina sve žešće udarala po njegovim leđima, a bogme i podno leđa, kao da sledi jačinu leleka. Najzad krčmar pade isprebijan, a mladi tokar reče: vraćaj, lopužo, stočić i magarca koje si ukrao od moje braće, inače batina neće prestati. Odmah, odmah, zapišta krčmar, sve ću učiniti samo da taj drven đavo ode natrag u vreću. Tako je sutradan ujutru treći brat krenuo iz krčme i ubrzo stigao rodnoj kući. Otac raširi ruke, izljubi ga i upita šta je naučio. Postao sam tokar, dragi oče, odgovori sin. Lep umetnički zanat, obradova se krojač. A šta si doneo sa putovanja? Batinu u vreći, odgovori mladi tokar. Šta?
Jedan umetnički stolar donosi batinu u vreći, pa nju svaki zvrndov može iseći sa svakog drveta. Ali ne ovako, dragi oče, nasmeja se sin. Pozovi sve rođake i prijatelje pa ćete vidjeti. Čarobna batina mi je pomogla da svojoj braći vratim i stočić i magarca koje im je ukrala jedna krčmarska lopuža. Kad se uveče svi okupiše, pokaza se da nijedan brat nije lagao, pa se prijatelji i rođaci prihvatiše dobre hrane i pića sa stočića, a pred polazak napuniše džepove magarčevim zlatnicima. To je bilo slavlje. Baš šteta što i mi nismo prisustvovali.